Na dečjem koncertu Kuda Branko Radičević iz Stare Pazove nastupile su 4 folklorne i jedna pevačka grupa uz pratnju nedavno osnovanog dečjeg orkestra pod rukovodstvom Mileta Dmitrašinovića. Ovaj koncert posvetili su dolasku proleća, ali bila je to i generalna proba pred opštinsku smotru dečjeg folklora koja će se održati 28. aprila u Staroj Pazovi. Pošto do sada nismo ništa organizovali, niti su deca negde nastupala, dogovorili smo se da napravimo ovaj dečiji koncert, da to bude ujedno i generalna proba za koreografije takmičenja. Deca su dobro uvežbana i spremna, kažu rukovodioci. Nas dvoje vodimo stariju dečiju grupu. Ja sam sa njima već nekih 3-4 godine, Stefan mi se priključio pre jedno 6 meseci, zajedno radimo. Mi nas deca stvarno ponekad umeju da budu bezobrazno malo, da se deru, da pričaju, ali naravno oni su još uvijek mali, to je normalno kod njih, slušaju i lepo raditi sa njima, stvarno radim 6 meseci sa Dacom i zadovoljan sam, baš mi se sviđa. Pa spremni smo, naravno ima još dosta toga da se uradi, da se još malo popravi, igraćemo vlaške igre iz Đerdapskog Podunavlja. Dečje folklorne grupe Kuda Branko Radičević iz Stare Pazove su već godinama među najboljim u Vojvodini i Srbiji.